Poštovani građani Srbije koji pratite direktan prenos ove zaista značajne sednice Narodne skupštine Republike Srbije, a pre svega naši poštovani najstariji sugrađani, penzioneri koji ste direktno, da tako kažem, zainteresovani za ovu temu, dozvolite dakle da ovo svoje obraćanje počnem jednim citatom i povratkom zapravo na početak ove tematike. Kakve god reforme da preduzimamo, šta god da se zbiva, dragi prijatelji, imajte u vidu jednu stvar koju vam garantujem. Penzioneri će biti poslednji u čija će prava bilo ko smeti da dira u državi. Bolje sa naše grbače da se skida sve što može, a penzionerima nema šta da se oduzme. Rekao je Aleksandar Vučić 10. marta 2014. godine na televiziji Pink. Dakle, početak ove priče jeste šta je bilo predizborno obećanje Srpske napredne stranke te 2014. godine pred vanredne parlamentarne izbore, a šta se desilo samo nekoliko meseci posle toga. Pa evo da čujemo šta je na jednom od predizbornih mitinga Srpske napredne stranke uoči tih vanrednih parlamentarnih izbora u vezi sa ovom temom rekao tadašnji i sadašnji predsednik Srpske napredne stranke Aleksandar Vučić. Ponedeljak 10. mart 2014. izvor Beta. Predsednik Srpske napredne stranke Aleksandar Vučić rekao je da garantuje da se stečena prava penzionera neće umanjivati. On je rekao da se to neće dogoditi bez obzira na to kakve reforme nova vlada Srbije bude preduzela. Bolje sa naše grbače da se skida nego da se diraju stečena prava penzionera, rekao je Vučić na skupu u zemunskoj hali Pinki. Vučić je dodao da predstavnici međunarodnih institucija rekao da se uštede u budžetu mogu napraviti, obratite pažnju, kroz smanjenje broja službenih putovanja ili automobila, smanjivanjem plata u javnom sektoru veći 60.000 dinara, ali da te uštede ne mogu da se prave u oblasti penzije. Ali u penzije ne dam da se dira. Kada bismo u ta prava dirali, ne bi napravili problem samo penzionerima, nego i državi. I onda je naravno na kraju Vučić pozvao penzionere kao najodgovorniji deo stanovništva da 16. marta izađu na glasanje i da glasaju za Srpsku naprednu stranku, što su mnogi od njih, jeli, i učinili, a onda samo nekoliko meseci posle ovih očito lažnih predizbornih obećanja dolazi surova realnost, formiranje nove vlade Republike Srbije na čelu sa Aleksandrom Vučićem koji krši sva svoja predizborna obećanja i smanjuje penzije za 10%. E sada, poštovani građani Srbije, recite mi, da li ovim ljudima koji na ovaj način se odnose penzionerima više iko može išta da veruje? Da li ono što predlaže Srpska napredna stranka prosto ima više ikakvog smisla da mi slušamo kada su to gole laži, gola propaganda i gola predizborna lažna obećanja? Ovo su citati, ovo je istina i ovo nikada niko od vas ne može da ospori, jer i vi dobro znate da ste slagali penzionere i naše najstarije sugrađane. Poenta priče je u nečemu drugom. Da, bila je potrebna fiskalna stabilizacija. Da, bilo je potrebno sređivanje finansija države Srbije. To nije sporno. Sporno je na koji način srediti finansije jedne države. Da li tako što ćete da zadužite državu još 10 milijardi koliko ste vi to uradili? Da li tako što ćete da smanjite plate i penzije kao što ste vi uradili? Da li tako što ćete da povećate poreze, takse i akcize i opteretite dodatno građane Srbije kao što ste vi uradili? Da li tako što je najveća cena goriva u čitavoj Evropi kao što ste je vi napravili? Ili na neki, recimo, možda drugi način. Uostalom, ja bih samo da naglasim da penzioneri kojima ste spanjili 5.000 dinara penziju, dugujete im 240.000 dinara koliko ste im uzeli za ove 4 godine. Kome ste smanjili 10.000 dinara, dugujete mu 480.000 dinara koliko ste ga opljačkali za ove 4 godine. Ako, recimo, imaju dva penzionera u jednom domu koja ste opljačkali za po 10.000 dinara mesečno, njima dugujete 960.000 dinara koliko ste im oduzeli za ove 4 godine. E vidite, ono što sam vam i ranije govorio i sada ću ponoviti, moglo je to i drugačije i tada i danas. Mogli ste da zavučete ruku u neke druge džepove, recimo tajkunske džepove tamo da se ne plaća porez, kao u slučaju Željka Mitrovića, vlasnika privatne televizije Pink, koja služi isključivo za režimsku propagandu vladajuće stranke. Mogli ste, recimo, mnogima drugima da naplatite porez tamo gde nije naplaćen. Mogli ste da smanjite rad na crno i da ga uvedete u legalne tokove.
Mogli ste, dakle, da donesete zakon o ispitivanju porekla imovine, još jedno vaše lažno predizborno obećanje koje ste obećali pre 7 godina, a nikada ga niste doveli. Pa biste onda, recimo, mogli da ispitate sve te takozvane žute lopove i poreklo njihove imovine. Ali zašto vi to ne radite? Pa zato što su žuti lopovi sada u Srpskoj naprednoj stranci. Zato što su u vašim redovima i Siniša Mali, i Goran Vesić, i mnogi drugi čije bi poreklo imovine trebalo ispitati. Zato vi ne donosite zakon o ispitivanju porekla imovine. Ono što mi ovde treba da konstatujemo da ste vi od penzionera, dakle od najstarije populacije u Srbiji, za ove pune 4 godine opljačkali 850 miliona evra. Šta ste time sve prekršili? Prekršili ste pre svega Ustav, pa recimo član 20 koji garantuje da je penzija imovinsko stečeno pravo, pa član 21 čime vršite diskriminaciju nad našim najstarijim sugrađanima jer im oduzimate ono što su zaradili. Ili recimo član 58 koji govori o mirnom uživanju starosti, stečenog imovinskog prava i svega onoga što ste vi njima ugrozili. Da ne govorimo o inflaciji, rastu životnih troškova i svemu onome što se desilo u poslednjih nekoliko godina, a ukinuli ste, ne zaboravimo i to, i usklađivanje penzija na redovnom godišnjem nivou sa rastom troškova života. Znači, dvostruko ste opljačkali penzionere. Smanjili im za 10%, plus ukinuli mogućnost da te penzije budu veće tako što treba da budu usklađene na godišnjem nivou sa rastom troškova života. I sada, jeli, posle 4 godine pljačke, rešili ste da ispravite ono što ste uradili, suprotno vašim predizbornim obećanjima, suprotno zaklinjanjima vašeg predsednika da nikada neće udariti na penzionere, a prvo što je uradio je udario na penzionere, toliko njemu može da se veruje na reč, i da bismo danas imali situaciju da ukidate, pazite, da podsjetimo kako se ovaj zakon zvao. Zakon o privremenom načinu isplate penzija. Pazi, vi ste 4 godine privremeno pljačkali najstarije sugrađane. I sada, nakon 4 godine pljačke, vi niste spremni da priznate da je ova država dužna tim penzionerima, da im nadoknadi ono što im je oduzeto za ove 4 godine. Ovih 850 miliona evra. Kada i kako? To je tema oko koje možemo da razgovaramo. Ako ne može u jednoj budžetskoj godini, može u 5 ili 10 budžetskih godina. Ako ne može u parama, može na neki drugi način. Ali ne možete smetnuti suma da ono što ste im opljačkali mora da se vrati. I kad ste već pominjali taj famozni Savez za Srbiju koji čine i Dveri, ja bih želeo upravo da citiram tačku 16 programske platforme Saveza za Srbiju u 30 tačaka koja upravo govori o zaštiti stečenih prava građana i zabrani njihovog ukidanja, kao i vraćanju protivustavno otetih penzija građanima na stečeni nivo uz nadoknadu svih prethodnih umanjenja. Dakle, to je ono što vam obećava Srpski pokret Dveri i što, za razliku od Aleksandra Vučića, možete da verujete, jer mi svoju reč držimo, za razliku od vodećih predstavnika Srpske napredne stranke. E sada, naravno, vi ste spremno došli da kritikujete Fiskalni savet, ali to je interesantno, kad Fiskalni savet kaže nešto u vašu korist, onda ga citirate, a kada Fiskalni savet kaže nešto protiv vaših odluka, onda nešto nije u redu sa Fiskalnim savetom. A da vidimo šta je rekao Fiskalni savet. On predlaže da se povuče predlog izmena i dopuna Zakona o penzijskom i invalidskom osiguranju. Nećete to da kažete građanima Srbije da Fiskalni savet vam to predlaže, da povučete ovaj predlog zakona. I da on kaže da mogućnost da vlada odlučuje o usklađivanju penzija do dostizanja finansijske održivosti sistema u praksi znači davanja trajne nadležnosti vlade da diskreciono odlučuje o usklađivanju penzija. Znači, ovo što ste sada privremeno radili 4 godine, vi ovim zakonskim rešenjom nameravate da radite i dalje. Da vi odlučujete kada ćete smanjivati, kada ćete povećavati penzije. Pa otkud vama to pravo? Vi ćete reći nije vlada, skupština treba donese tu odluku. Ne. To je Aleksandar Vučić, onaj koji je već jednom slagao penzionere, koji preko vlade nastavlja da laže penzionere, a uz pomoć skupštinske većine svi vi dižete na zvonce ruku da dalje lažete penzionere. Dakle, to je problem s kojim se mi ovde suočavamo. Ono što ja želim ovde još da ukažem, da biste shvatili koliko smo se ozbiljno pripremali za ovu tematiku, jeste činjenica da smo mi, kroz naša amandmanska rešenja, predvideli ove dve ključne stvari. Prva je
da se moraju nadoknaditi oteti delovi penzije u poslednje 4 godine. I druga je da niko ovde ne treba da zavisi od Vlade Republike Srbije i volje skupštinske većine da li će se penzije svake godine smanjivati ili povećavati kao što vi predlažete ovim zakonom, već da u zakon mora da se vrati odredba o obaveznom usklađivanju visine penzije sa troškovima života te godine, koju vi iznova ukidate, odnosno iznova relativizujete i dovodite u pitanje. A mi smo tu predvideli i sredstva kojima može da se vrati ono što ste opljačkali penzionerima i da se omogući, dakle, jedan stabilan i dugoročno siguran penzioni sistem. Pa evo nekoliko tih mera koje želim da podelim i sa građanima Srbije, da se vidi da nismo mi ovde samo da kritikujemo, nego smo mi ovde i da predlažemo konkretna rešenja za boljitak naših najstarijih sugrađana. Pod jedan, bolja naplata poreza koji se u ovom trenutku naplaćuje sa oko 60%. Procena stručnjaka je da država ne naplaćuje preko 4 milijarde evra poreza, što je samo 5% ove sume dovoljno za sprovođenje zakona kako mi predlažemo. Prevođenje radnika sa rada na crno u legalne tokove. Takođe, procena stručnjaka je da u Srbiji na crno radi preko 500.000 radnika i da bi PIO fond i fond zdravstvenog osiguranja po tom osnovu samo uplatama na minimalnu osnovicu godišnje dobio ili u ovom slučaju gubi više stotina miliona evra. Suzbijanje kriminala na carini, trgovine akciznom robom i svega drugoga što niste sproveli, kao što niste doneli ni zakon o ispitivanju porekla imovine svih političara i tajkuna. Poslaniče, hoćete malo, samo da vam prosvetite šta je pisao, teo da kažeš, gde smo sada od ovih 33 tačaka. Imam utisak da ste me prekinuli ili nisam dobro razumeo. Nisam uopšte razumela o čemu sad govorite, a da je vezano Srbije, za tačak. Građani Srbije odlično razumeju o čemu ja pričam, gospođo predsedavajuća, nema razloga da me prekidate. Ja razumem da je neprijatno kada vas ja podsjetim na vaša lažna predizborna obećanja. Kad vi govorite, meni je sasvim u redu, to govore rezultati izbora. Jel ja mogu da nastavim ili mi zabranjujete reč? Ne, ma ne. Onda da nastavim, hvala vam. Makar šta, mislim, zabranjujem reč. Ne. Dakle, ono što je ali ovde... Ali bih vas molila ipak da bi parlament bio jedno ozbiljno reprezentativno telo, ispunjavalo svoje funkcije, da se malo fokusirate na tačke dnevnog reda i sasvim je u redu. Pa mislim, bilo je zamerke što ministar čita, vidim vi čitate uporno, ali bih vas molila čitate delova koji se odnose na tačke dnevnog reda. Eto, samo toliko, vratit ću vam ovaj minut, nije problem. Ali nije bilo razloga da se isključite, posjećite mene da sumnječite. Dobro, Đilas ne znam, piše. Poštovana predsedavajuća, hvala što ste mi omogućili da uopšte mogu da govorim. Pretpostavljam da je to milostinja sa vaše strane, ali ja mogu da razumem da se vama ne dopada to što postoji opozicija u Narodnoj skupštini Republike Srbije, ali ona postoji. I vi ne možete da me prekidate i da mi vi sugerišete o čemu ja treba da govorim, jer ja ću da govorim onome o čemu ja želim da govorim. Znači, moja je obaveza kritika ovoga zakona i istorijata kako smo došli u ovu situaciju da posle 4 godine ukidamo zakon o privremenom načinu isplate penzija. Suprotno predizbornom obećanju Srpske napredne stranke. Dakle, u tom smislu ja želim da kažem da ovde imamo zapravo 3 problema zašto poslanička grupa Srpskog pokreta Dveri neće podržati ove zakonske izmene. Prvi je problem, ne vraćate penzionerima ono što ste im oteli za ove 4 godine. Drugi je problem, ne vraćate mogućnost redovnog usklađivanja penzija sa rastom troškova života, već predajete u ruke vladajuće većine, vlade i skupštine, da odlučuje da li će na godišnjem nivou penzija se smanjuje ili eventualno povećava. I po 3, ne donosite minimalnu penziju koja mora biti znatno veća, da bi građani Srbije koji su socijalno ugroženi uopšte mogli da prežive u ovim teškim uslovima. Ima i onaj drugi problem koji sada želim kratko posebno da otvorim, a tiče se povećanje granice za starost i za odlazak u penziju,
gde zapravo bi trebalo da se smanjuje ta granica starosti, da bi mladi ljudi se zapošljavali i da bi ostajali u ovoj državi, a ne odlazili iz ove države kao što je trenutno slučaj. I naravno penzioni fond koji bi trebalo potpuno drugačije strukturirati i kome bi trebalo vratiti imovinu koju je nekadašnji PIO gradio u ovoj državi, a onda iz te imovine, kao što su recimo lekovite banje ili brojne druge stvari koje su izgrađene sredstvima PIO fonda, praktično obezbediti stabilnost, sigurnost i dugoročno funkcionisanje toga fonda. I ostalom ja mogu da razumem Srpsku naprednu stranku jer ona je dokazano prekršila svojih predizbornih obećanja. Ona neka je uostalom i za mišljenje Fiskalnog saveta i to smo videli. Ali ne mogu da razumem PUPS koji bi trebalo valjda da štiti interese penzionera, a da ne da radi protiv interesa penzionera kao što radi od osnivanja ove partije. Ne mogu da razumem Socijalističku partiju Srbije koja već 30 godina glumi levicu, a nikada ništa ne uradi za radnike, penzionere, socijalno ugrožene kategorije stanovništva. Dakle, ovdje je suštinsko pitanje koga vi više lažete. I dokle mislite da možete da lažete građane Srbije lažnim predizbornim obećanjima i praznim pričama?